Mnogo je hibrida kukuruza koji odgovaraju na specifične zahteve ratara. Izuzetni su tek oni koji mogu da zadovolje sve. Zoan. Visoki prinosi. Zabranje u klipu, u zrnu I za silažu. Izražen stay green efekat. Dugačak klip, duboko zrno. Univerzalan hibrid, Zoan. Zoan možemo preporučiti proizvođačima stoke, odličan je hibrid za silažu, jak, robusan I svakako ćemo imati dobru kvalitetnu silažu. Izuzetno zdravo zrno I u 2015. Godini, iako je bila jako stresna, visoke temperature, Zoan je svakako dao odlične rezultate I na nešto lošim parcelama. Ove godine sam sejao nov hibrid Syngenti, koji se zove Zoan. Izuzetno ima nicanje, brz porast, dobar klip, u suštini može I da se bere, a može I da se lažu. Mogu reći da sam više nego zadovoljan ovim kukuruzom. Biljke su izuzetne. Duboko zrno, dugačak klip, otporan je koliko vidim I na dosta na sušnom period. U ovoj čudnoj godini se opet pokazalo da su Syngentini hibridi, kad je godina nije baš idealna, kad je vamo, oni su opet izašli u prvi plan. Kad sam došao zadnji put da vršem, doterao sam jednu prikulicu, kad je falilo prikulica, onda ja možda ne bi drugima verovao kad bi mi pričali to. Očekujemo više od 12 tona, znači suvog zrna po hektaru. Od 16 do 17 tona po hektaru. Stvarno je tako I bilo je sad. Ko veruje, veruje, ko ne veruje, nek proba. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati I na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.